Šta je reći, brate, šta je bilo? Ma dugujem ba para. Moram im vratiti nekako. Ako im ne vratim, vidjet ću. Čeka me što me čeka, kontaš. Ali ne znam sad kako da skontam sve to. Belaju sam. Kome duguješ, ba? Ne pitaj, Buraz. Ne pitaj me ništa, ba. Pričat ću sve sutra kad izađemo na kafi. Ali ne znam kako da se izvučim iz ovog. Boga ne znam.